vjetra. Još me je razvalo, najgore što je bilo. Sad ne znam. Šta će biti? Nema njega, nema adekvatnu uniformu. Što voru nosio da, da nije bilo narod. Gasno ne zaustavljalo. Ovo je dobro, ova tir je prnjava. Što? Pravo. On ide u kukuru. Ko je ovo išao? Idu u pravo nasad.
Da, da. Bem, gore ubija nešto u pičku. Pa sponsa se, da. A? Uče ovo sad ovom na prtnjaču, zato ide din. A vidiš ti ovo... Tamo ne, tamo je stvar mi se jutro su uspjeli u gas kad smo mi došli. To je bilo užas. Jes bilo gadno. Da. Ovo, ovo je čovjek umro, otac i mi smo tamo, pama. Ajde, ovaj da se čujemo još, da ja sam vidim ovaj, ako on sigurno ne mogu biti s ovim čovjekom koji vodi da napravi jednu pripremu, da zna. Gore je gotovo. On je rekao da će on malo tu, navodno, malo na lijeda. Pa ne radi, čovjek puno. Otvori, sad mu je prilika da zaradi. Pa ja sam se vidio sa ovom. Evo ga. Koliko kažeš, 8 komada? 8 komada, ovo ima tamo vječka na kamionu, dvije.